Pozdrav svima ljudi, Srki ovde, vaš major Srki. Danas igramo opet PUBG i danas poklanjamo Samsung S9. Tako je ljudi, poklanjamo Samsung S9 giveaway. Sve što treba da uradite je da napišete neki pozitivan komentar, što više komentara, znači samo šaljite komentare, šaljite i dobitnika izlačimo random, znači skinuću aplikaciju za biranje dobitnika, nema pogađanja, nema ništa, znači kome se pogodi, pogodi se. Tako da, što više komentara, veća mogućnost je da dobijete. A mi, bit će to u opisu videa, znači za učešće, obavezno like i subscribe, i to je obavezno. Pa tek onda komentar pozitivan i što više komentara. Da bi se dobili S9. E, sad mi da odigramo jednu bitku. Spasam da sve je namešteno, nije. Europe. I krećemo. Mi je lepo u bitku. A vi borite se za nagradu S9. Ne možete u fiske, možete. Ja mislim da retko ko daje S9, da poklanja, da nešto ovo ono. Šta si zinu? Zato što je baš majestrik i najbolji. Zato što bi se lajkova i suba. Zatvori vrat. Samo vaš majestrik i poklanja S9-ke u Srbiji. Nijednog nisam video lika da poklanja S9. Čini mi se da nisam. Nisam. Potrudite se da napreduje ovaj kanal, znači subscribeujte se, da pređemo tih 100 subscribera, 200, 300, 500, 1000, da napredujemo, bit će više giveaway-eva, sve više i više. Nedeljno ću da dajem, svakog četvrtka ću da dajem, poklanjam S9, svakog četvrtka. To niko ne poklanja. Niko. Neću da imentujem sad ko sve tu ono. Imaju mnogo jake kanale, mnogo ovo, mnogo ono. A šta ste vi dobili? Za gledanje? Ništa. Ima ono. Ajde ovo ono. Pozdravit ću ti klip. Šta će tebi taj pozdrav u klipu? Šta imaš ti od toga? Ajde, molim ti. To nije to. Ljudi treba da budu nagrađeni za ono što gledaju. Da vam ti bude zanimljiv video, da sve to u redu, fino, lepo, ali moraš malo i da daš, moraš samo da uzimaš. Kapirate? Nadam se da me kapirate. Znači, opa! Idi u kurac, šta ti je bre? Stani! Idi u pičku materinu. A mi idemo da osvojimo taj chicken dinner. Malo sutra. Evo, kalaš odmah. To mi reci. To mi reci. Šta da ne uzimamo? Ne uzimam ništa. To više ništa i nema jebati. Frog granite, može.
Tu ništa više. Znači, neću se ponavljam, bit ću u opisu videa kako da učestvujete u giveaway-u. Bajo moj, ali ga ovaj rok. Tu ima neko sa mnom. Ne vidim gdje je onaj lik uopšte. Uopšte ga ne vidim. Ne. Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. U pičku materiju. Pa kaki silver jedi ga. Idemo opet. Još jednu pa da završavamo ovo. Da bi vam se što pre za giveaway da se borite. Znači, svakog četvrtka ide giveaway. Samsung S9. A svake srede izvlačenje. Znači, ovaj giveaway će se izvlačiti u sredu. I odmah sutra ide novi giveaway i tako to. Pixel. Jer ja sam vaš major Srki. Znači, obavezno se subscribeujte, znači, ajde da ovaj kanal poguramo malo, jebi ga, bilo bi lepo, bit će lepo i za vas, za mene. Ja sad imam mečku na rubu, idemo na... Kad ovaj prestigao do 28, idi bre u kurac bre, pa ovaj nisi lazi se pobuđi ja. Idu pičku materinu bre. I ja idemo ovo. Kao što vidite, odelo imam iz misije. A kapu imam kao majer. To sam hteo. To sam ja dobio. Ali ja sam dobio tu kapu koju sam mislio. A sam pao na loše mesto, jebeš mi mater. Mi imamo kola ovde, dobro. Znači moramo brzo. Nemo šta ima po ovim pokućicama. I da idemo u bazu, tamo ovdje ima kurec. A, ima scope.
Dva puta. A, crt, dva puta scope. Ništa, uzima kola odma i... Neku bilo kakvu puškicu. Makar mi uzi da jebote. Ajde kurac. Ništa mi ne da čekajmo ovde. No ja, idemo. Ajde u pičku, mate. Da, možda prođeš kroz jebenu rupicu. Možeš, možeš. Ne baš pored tu, mate. Možeš, možeš. Nego me jebeš. Neko je pokupio ovde sve. Sve je pokupljeno, niko ništa nije ostavio. Hehehe, čuran. Glupi. Dođe on tu, ljudi moji da se ne luta. Znači, backpack level 3. Level 3. Znači, backpack level 3. Izvinjam se, moram da se kadaš. Već ima ove kakve level 3. Ovdje nema ništa, ovdje žabe samo tražim. Malo se sklonim od ovih. SLR. SLR. Ćeš ja karam.
Jebote. Ovo je bilo za dlaku. Ovo ima lep lot. Znao sam da ima lep lot. Ali nije lot. Sad idemo po moja kola, idemo u krug, jebote, gde je? Pičku materinu. Da bi možda ne može 2 metra da bude u krugu. Ja da vidim. Samo da, da... nije loš ovo. A, i game nije loš. Da vidimo gde ćemo i kuda. Uglavnom u krug moramo da idemo. Ejdu pičku materu. Kroz tu lupu. E, idemo pravo u krug. Ne preko vode. U stvari moramo na most. Jedan manje, drugi manje. Ma treći nije manje, sasi. Ćao. Mene našo da jebe. Sine, nisam ja mali. Idemo i na njega. Kako sam ga promašio, ne mogu da verujem. Na moje, stani, ubij ga. A, ne boj se, vraćam se za... E, bre. Mršu pičku materi. Beže, dadle, sveki. Baterija, sad je ne, baterija. Baterija, zvrti. Dakle, ne zaboraviti za giveaway. Pošto mi je prazna baterija, a telefon se pregrejao, tako da neće da ga puni. Aha, evo ga ja na ovamo, sakrio se. Aj, čao. To nije bio bot, to je bio neki dobri igrač. Stani, hili se. 7 kilova, 4 sa kolima. Aha. E, ovde već moram da izađem, da se healujem. Možda ona imao kar, idi vidi. Čekaj da vidimo, gde sam zgazio ja onog? Ovamo iza, skroz iza planine. Peti kurac da sam ga zgazio. Ja znam da si ga zgazio. Trebao sam da stanem i da pokupim. Kod kamena? Ja sam bles. Tamo, dole. Eno ga dole neki. Tako leži. Kako volim ove nubove, znači...
Daj, ne mene me jebeš. Ćao. Iza leđa si ubio čoveka. Uvezi mi tvoje auto i beži od ono pa je daleko ukurac. Zašao iz zone? Gdje je ovaj prošao čovjek? Idi u zonu koja ti je daleko. Tako, moram naći. Ujebate, gdje je zona? Idi me duze moja kola. Nema tamo, nema niko. Zvano sve dalje i dalje. A šta ti s telefonom? Stigli smo kod kola. Moram popim Krećemo. Kad bi našao kar, što bi to voleo da nađem kar, jebate? Možda ne ima kar. Pojma nemate što kako bi ja voleo da nađem kar. Jer me ova SLR stvarno nervira. Voda. Da li imamo neki most ovde? Ima tu putić jedan mali. Evo ga, čak tamo. Pam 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 pam. Helmet mi je mnogo loš i ovo sve mi je mnogo loš. A šta ti se opona? A sada se radi. Vidi drop, ne seri. Bolje daleko. Koji sretni ključ? Joj daj M24, jednog jedan lik. Dobro, kako on?
Nemoj da ga putaš, možete kokna, može ima perčinu. Idi da uzmite drop. I sakriti za kamen. Ima neki kurac prigušivač. Sakriti za drop. Možemo tebe ne vidjeti. Tuči, tuči. Jej! Beži od ropa sad. Znao sam da ima karčinu. Jebem ti mater u pičku. Tre. Da, nema veze. Nije ni bitno baš toliko. Što nismo za taj čekin tijen, bitno je za giveaway. Tako da, na, idi kurac. Tako da, učestvujte u giveaway-u, imat ćete u opisu videa sve, a sam se znaju jebote, i mi se vidimo u sljedećem klipu, naravno, pozdrav!